Bure barota u poslednje vreme čini se više nego ikad u prethodnih nekoliko decenija. Balkan se približio ivici provalije i sada je tako malo potrebno da u nju i upadne. Potrebno je čini se da ga neko samo malo pogura i eto Balkancima još jednog istorijskog puta sa kojeg se malo muških glava vrati. Istorija je međutim učiteljica života, pa tako oni koji bi možda malo i pogurali, strahuju koga bi sve balkanska provalija mogla da proguta. Oni ne zaboravljaju da su odavde kretali ratovi posle kojih su kraljevske glave padale kao kruške u tu istu provaliju. Tačno je, Makedonija nije Srbija, nije ni Bugarska, ni Grčka, ali je narod zajednički, balkanski. I zato meni lično ne smeta kada jedan od onih koji hoće na vlast kaže da su Makedonci isti kao Bugari ili kao Srbi. Više mi smeta onaj drugi koji to spočitava i govori kako zbog te izjave treba da bude kažnjen. Možda se mi Balkanci nikada nećemo dozvati pameti, možda ćemo uvek zavisiti od nekih tamo, ali smemo li da makar na trenutak pomislimo šta bi se dešavalo kada bismo svi među ovim brdima jednostavno bili Balkanci? Neće nam dozvoliti jer luksuz tog balkanskog trenutka svetski vladari jednostavno sebi ne smeju da priušte. Poštovani gledalci, dobro veče i dobrodošli u emisiju Srbija realno. Vaš i moj gost večeras, urednik portala Novi Standard, Željko Cvijanović. Gospodine Cvijanoviću, dobro veče vam. Dobro veče. Da li ste očekivali ovakav razvoj događaja u Makedoniji? Manje više da. Manje više da, jer sada su se očigledno veoma aktivno uključile one zapadne sile koje su vukle ove poteze iz drugog plana. I one su uspjele da poguraju one druge zapadne sile koje su se dvoumile u vezi sa ovom situacijom, da zauzmu vrlo jasan stav. I ponovo je u Makedoniji formirano nešto što možemo zvati jedinstvenom zapadnom pozicijom. Ja mislim da takvu jedinstvenu zapadnu poziciju nismo videli, pa ajde da ne preterujem, ali od vremena kada je trebalo nas da udare svi zajedno. Očekujete dakle da predsednik Ivanov da mandat za evo za formiranje vlade? Ivanov se pokazao kao tvrd orah. Njima nije neophodno da Ivanov ne da taj mandat. To što ga Ivanov ne bi dao, možda bi samo dodatno zapalilo Makedoniju. Ja, gledajući kako se on ponaša u posljednje vreme, ne očekujem da da mandat. Ali očekujem da Zaev zasedne na mesto premijera zajedno sa albanskim strankama. Tome u prilog da Ivanov ne da mandat, negde ide i idu i Zaev reči da neće biti nikakvog pomilovanja samim tim ni za Grujevskog, za bilo kakve moguće kriminalne radnje koje su bile. Tako da, da li to možda može da utiče na odluku Ivanova? Pa ne verujem da će to uticati na odluku Ivanova. Ja mislim da Grujevski pokušava da napravi razdor u partiji Grujevskog. Verovatno je poslao signale raznim drugim faktorima da ako već Grujevski ne može da se spasi, da oni mogu. I sa druge strane, ono što je Zaev uradio, ne treba imati iluzija, većina makedonskog naroda doživljava kao izdaju. Da li je to izdaja ili nije, to je drugo pitanje. Ali većina naroda to doživljava kao izdaju i on, kada dođe na vlast, on mora da počisti svoju makedonsku konkurenciju da bi mogao da ostane na vlasti, da bi mogao da vlada i da bi mogao da se nada i nekim daljim drugim mandatima. Priča se o ulozi države u napadu u Kumanovu. Koliko mislite da ima istina o tome? To je teško reći. To su obaveštajne informacije. Ja lično sumnjam da je država bila ta koja je dovela sve one ljude tamo, ali je činjenica da je država bila ta koja je znala da su oni tamo i, što bi se reklo, prva je obaraš povukla država. Dakle, oni su njih tamo sačekali da se skupe i oni su napali. Utoliko uloga države postoji. Ali da je država fingirala nekakav napad, prosto teško mi je da poverujem u to. Sad, interesuje me vaše mišljenje. Kako će pristalice VMRO DPMNE prihvatiti eventualnu odluku Ivanova da dodeli mandat Zajevu i s druge strane, ukoliko
i ne bude dodelio mandat, kako ste sami rekli, a Zaev dođe na čelo države. Oni prosto protestuju već više od 2,5 meseca. Očekujete li nove nemire? Mislim da može da bude novih nemira. Pogledajte kako je zanimljiv odnos ljudi unutar stranke Gruevskog prema njegovom nagoveštaju da bi možda mogao da kapitulira zarad mira u kući. Ljudi su rekli, ne možeš da kapituliraš, ti na to nemaš pravo. I sada njega, unutar njegove stranke i unutar makedonskog društva, što bi se reklo, tuku s desna. Tuku ga iz pozicije koja je u nacionalnom smislu radikalnija od njegove. Šta to znači? Ako potopite Gruevskog, to ne znači da na toj strani neće biti nikoga. Ali znači da će u svakom slučaju biti neko ko je i dosledniji i manje raspoložen za dogovor i mnogo tvrđi od Gruevskog. I ja zapravo vidim takav razmet situacije. A recite mi, kako ocenjujete stav vlade Srbije prema događaju u Makedoniji? Vlada Srbije se, po mom mišljenju, ponašala veoma inteligentno ovde. Nisu se mešali u Makedoniju. Postojalo je nešto što je načelna podrška makedonskoj državi i njenoj samostalnosti, čime se nije preterano paradiralo i pravilo pozorište od toga. I mislim da je to bilo jedno ozbiljno ponašanje. Zoran Zaev je dao jednu, čini se, neopreznu izjavu da Srbija, odnosno premijer Vučić, vodi nacionalističku politiku. To, naravno, u Srbiji nije dobro dočekano. On je, međutim, posle toga izjavio, priznao zapravo da je spreman da koriguje tu izjavu i potvrdio da je bila neoprezna. Da li takva izjava Zaeva govori o prosto tome koliko mu je stalo do dobrih odnosa sa Srbijom? Stalo mu je, rekao bih, pre svega da nema loše odnose sa Srbijom. Međutim, Zaev nije glup političar. On je dao tu izjavu da Srbiju vodi nacionalistička vlada u jednom momentu kada su na Vučića išli rafali izjava iz regiona. To je bilo u danu kada je jednu još besprimerniju izjavu dao Haradinaj. Dakle, tada su išli na Vučića i zapravo poruka svih tih izjava je bila: ti nisi na našoj strani. Dakle, ti nisi na sunčanoj strani, ti si na mračnoj strani, pošto oni sebe doživljavaju kao ljude sa sunčane strane, jeli, sa strane demokratije, prozapadno orijentisane. I ja mislim da su to bile poruke koje su neki ljudi sa zapada slali Vučiću, da pređe na sunčanu stranu, da se mane Rusa, da prekine s tim. Budući da su se te neke inicijative nastavile, nemam utisak da ih je poslušao i mislim da je dobro što ih nije poslušao. A šta to znači nemati loše odnose sa Srbijom? Srbija je suviše važna država na centralnom Balkanu da bi on mogao sebi da dozvoli takav luksuz da vlada Makedonijom, a da bude u lošim odnosima sa Srbijom. Makedonska desnica, ako padne sa vlasti, ona će svoje neko utočište i svoje saveznike, ona će tražiti u Srbiji. Ne vjerujem da će im Srbija pružiti ruku i da će Srbija voditi tu igru. Ali je dobro da Zaev zna da Srbija, kada bi htela, mogla bi da ima mnogo aktivniju ulogu u Makedoniji, toliko aktivnu da bi Zaevu bilo u izvesnom smislu nemogućeno da vlada. E sad ja vas pitam, koja je razlika, evo, praktično govoreći, činjenično zapravo, između vlade Gruevskog i evo sad ovo što se spočitava vladi budućoj, da kažemo, Zorana Zaeva. Vlada Gruevskog je glasala za prijem Kosova u UNESCO. Zaev najavljuje da će tu biti neutralni. E sad, interesuje me prosto ta neka matematika. Zaev je najavljivao razne stvari. Između ostalog, najavio je i da će Srbiju proglasiti autorom genocida protiv Albanaca
na teritoriji današnje Makedonije. On tvrdi da to nije izjavio. Kaže da je bila priča o tome da će se otvoriti debata, ali da nikako u toj tiranskoj platformi o kojoj se govorilo ne stoji da će Srbija biti opet... Jeste, ali on je podržao tiransku platformu. Ali hoću da kažem, čoveku koji dolazi na vlast ne možete verovati. Ja neću reći da je Gruevski bio prijateljski raspoložen prema Srbiji i da bi mi sada trebali odavde da izginemo zbog Gruevskog. Daleko to. Sa istim tim albanskim partijama, samo da kažemo, je i on vladao, je li tako? Naravno, ali mora se reći istini za volju bez tiranske platforme. Tu je stvar prilično promenjena. Ne bih ja sada njega proglašavao nekom vrstom makedonskog patriote više nego ovog drugog. Ali jednostavno, politički, stvari su se tako namestile da u ovom trenutku Srbiji više odgovara Gruevski. Zašto? Iz kog razloga? Kada padne Gruevski, Gruevski je jedan, ja bih rekao, karakteran vladar. Na Balkanu se pojavilo nekoliko karakternih vladara. Vučić je takav, Gruevski je takav. I pojavili su se posle jednog perioda kada je Zapad pokušavao da dovede na vlast razne političke idiote, ljude koji su politički nedorasli i koji nisu umeli da artikulišu nešto što bi moglo da liči na nacionalni interes. Šta to znači? Stalno su to bili ljudi koji su bili slepo odani Zapadu i slušali naloge koji od tamo stižu. Gruevski je počeo kao mlad predsednik vlade i otprilike isti takav. U međuvremenu on je shvatio da za Makedoniju nema mesta na toj sunčanoj strani, da tretman njega i Albanaca ne može da bude isti, da će on uvek biti pre plen Albanaca nego obratno, i počeo je da koketira sa Rusijom. Ništa ozbiljno. On je tražio jedan krak južnog toka koji bi mu preko Srbije išao u njegovu zemlju, i tog trenutka Gruevski je postao bivši, odnosno počeli su problemi. Dakle, u trenutku kada je počeo da vodi jednu multipolarniju politiku, on postaje bivši. Daleko od toga, i da je ta multipolarnija politika bila principijelnija od one koju je vodio do tada, ali jednostavno ona je za zapadne zemlje bila nešto što nisu mogli da izdrže. Sa Zajevom opet se vraćaju na tu vrstu politike gdje imaju čoveka koga su doveli na vlast i koji će toliko da sluša da će i to podsjećati na dobra stara vremena. Dobro, ali opet to je diskutabilno. Rekli smo, tako je počeo i Gruevski. Vidjet ćemo kako će se ponašati Zajev. Da li će on vremenom možda shvatiti, odnosno prihvatiti neke stvari koje nisu... Oni Gruevskog nisu izneli na vlast. Zajeva su bukvalno izneli. Ja se ne sjećam kada je neki lider u posljednjih 10 godina tako iznet na vlast kao što se to radilo sa Zajevom. Ali da postoji mogućnost da u jednom trenutku dođe do, ajde tako kažem, uslovno rečeno, ujedinjenja Makedonaca, odnosno te dve najveće makedonske partije, da u jednom trenutku i Zajev i Gruevski ili kogod bude na čelu te partije, ako ne bude Gruevski, shvate da je za Makedonce najbolje da budu samo Makedonci na vlasti. To će sada ići teško. To je već neko vreme teško da samo Makedonci budu na vlasti, odnosno posle Ohridskog sporazuma i onog sukoba koji je tome prethodio. Da li bi to vodilo u nove sukobe? Da li bi to došlo, da li bi to dovelo do rata u Makedoniji? To bi sigurno vodilo u nove sukobe, da samo Makedonci vladaju. Međutim, to ne znači da ova varijanta, da budu svi Albanci i jedna makedonska stranka na drugoj strani, a većinski makedonska stranka, odnosno ona stranka za koju glasa većina Makedonaca na drugoj, da to manje dovodi do rata. Bojim se da su to vrlo slične situacije, samo na različitim stranama ogledalo. E sad, šta su interesi velikih sila
da pojasnimo prosto njihovu ulogu u Makedoniji. Šta je interes Rusije, šta je interes Sjedinjenih Američkih Država i zašto? I postoji li uopšte u ovom trenutku, to je ono što meni interesantno, politika Sjedinjenih Američkih Država prema Balkanu? Ne postoji. Ta politika se u ovom trenutku kristališe. Uskoro će doći u region jedna ekipa američkih kongresmena, dosta uticajnih ljudi koji su vrlo nezadovoljni politikom koju trenutno vode Sjedinjene Države tamo. I čini mi se da ta ekipa ima podršku Donalda Trumpa zbog toga što ona nastupa sa onim što je on govorio u izbornoj kampanji. Dakle, nećemo da podržavamo naše diplomate koji se mešaju u unutrašnje stvari drugih zemalja. Pre svega tu se mislilo na Makedoniju i to je u stvari nastavak akcije koja je počela jednim pismom, mislim krajem februara, grupe od sedam senatora koji su zahtevali da se prestane u Makedoniji voditi politika koja podržava jednu političku opciju i pokušava da je nametne na vlast uprkos volji građana na mesto druge političke opcije. Dakle, američka politika će se kristalisati između te inicijative iz Kongresa i susreta Trumpa i Putina. Ja mislim da su to dve stvari posle kojih će se američka politika iskristalizati na Balkanu i posle koje ćemo vidjeti šta je to zapravo. Ovo što sada gledamo, to je politika koja sledi dve stvari. Jedna stvar je inercija stare klintonističke politike koja je nastavljena u Obamino vreme. Mnogi su očekivali da će se u startu to promeniti. Teško je to u startu promeniti. I praćenje volje američke deep state, duboke države, u toj stvari koja pokušava naravno da nametne taj klintonistički stav na Balkanu. Njima Balkan treba kao izvor nestabilnosti koji bi sprečio ne zbog toga što je njima Balkan nešto naročito važan, nego da spreči približavanje Putina i Trumpa. Svaka neuralgična tačka, svako ratište, to su mesta gde će se oni udaljivati jedan od drugog i gde će sporazum biti manje moguć. I zbog toga mislim da preti ozbiljna opasnost od ne velikog rata, ali jednog tihog, puzajućeg rata na Balkanu, upravo zbog toga. Ovdje je malo energija za rat i ja ne verujem da tu može da bude nekog velikog frontalnog sukoba. A što znači tihi puzajući rat, tako ako ste? Tihi puzajući rat. Danas oni nama ubiju jednog, mi njima sutra ubijemo dvojicu. Mi i oni možete da uzmete bilo koja dva naroda na Balkanu, da im obučete te majice. I jednostavno, tako bi se funkcionisalo. Sve kompanije koje posluju u regionu verovatno bi za vrlo kratko vreme otišli odavde, mi bi došli svi na crne liste za putovanja, za turizam, za bilo koju vrstu kontakata i to bi bilo jako loše za nas. E sad, ajde pa kažemo i to, stručnjaci napominju da su u Skoplju trenutno stacionirani centri svih vodećih svjetskih obaveštenih službi. To nije od juče. Mislim da je Skoplje taj centar u jednom balkanskom rangu, centar broj 1, pa bar 25 godina. Skoplje je vrlo, vrlo važno. Ukoliko se promeni, ajde da kažemo, politika Sjedinjenih Američkih Država prema Balkanu, mislite li da će i to da se promeni? Mislite li prosto da će da se smanje? Da li će Skoplje biti manje važno? Pa, kako može da se promeni američka politika? I sam uticaj, da kažem, sam uticaj tih obaveštenih službi na dešavanja u Balkanu. Već je bilo nesporazuma na relaciji Trump-obaveštene službe u Sjedinjenim Državama. Taj nesporazum traje sve vreme i izvor Trumpovih problema
su sa jedne strane obaveštene službe, sa druge strane mainstream mediji. Da nije njih, on bi ovladao polugama vlasti u Americi i vodio državu bez ikakvih problema. Ovako mora da se bori i mora da taktizira. Upravo to sam htio da vas pitam. Kako će on da vodi tu svoju politiku prema Balkanu ukoliko je promeni, a ukoliko ima neslaganja sa operativcima, odnosno sa obaveštenim službama, konkretno sa CIA-om, na primer, koja funkcioniše, operiše na Balkanu, konkretno u Skoplju, i sad ta politika bi trebalo da se promeni. Na koji način se to menja? Može li to da se promeni? Prosto, može li da on svoju politiku da sprovede ukoliko ima opoziciju u obaveštenim službama? On je pokušao da ovlada državom sa pozicije čoveka koji je pobedio na izborima i ima legitimitet za to. I nije uspeo. Ovladao je kongresom, ovladao je senatom, međutim, obaveštene službe i mainstream mediji nisu pod njegovom kontrolom. Dakle, sve ono preko čega se planiraju i vrše specijalne operacije, on ne može da kontroliše. Meni se čini da je on krenuo drugim putem sada. Da pokušava da ide umjesto odozdo, pokušava da ide odozgo iz jedne svetske situacije. Dakle, zamislimo, ukoliko bi Putin, Trump i Xi uspjeli da postignu nekakvu viziju sveta, makar grubu, makar da se ne diraju. Mislim da u tom momentu američka duboka država ne bi imala više nikakvih šansi. Morala bi da se preda. Jer to bi bila suviše jaka koncentracija moći u odnosu na njih, da oni njoj ne bi mogli da se suprotstave. Meni se čini da Trump ide na to. Mislim da se ovde, da je ovde bilo previše nadanja u Trumpovu politiku, pa je sada kada su te nade izneverene, preveliko je razočarenje. Ja mislim da on ne vodi glupu politiku i da je čak i njegovo uključivanje u rat u Siriji i bombardovanje Sirije na izvestan način bilo u interesu njegovog približavanja Putinu i njegovog... Na koji način? Pogledajte, oni su napali Siriju tomahavcima. To su za napad na mesto koje kontroliše na ovaj ili na onaj način Rusija, to je napad prilično zastarelim raketama i Rusi su mogli da im obore svaku. Nisu im obarali rakete. Zašto? Zato što je na taj način Trump uspeo da kaže ja nisam ruski čovek. Evo me, ovde sam konfrontiran sa Rusijom. Jer ne treba zaboraviti, najveću štetu Trumpu i najveću prepreku njegovom ustoličavanju na vlasti predstavljala je dobro plasirana teza da je on ruski čovjek. I oni su to dobro branili. On je morao čak da žrtvuje neke ljude da bi se odbranio te teze. I ovdje je pokazao da nije ruski čovjek. Pokazao je da ima svoju politiku. A sa druge strane, nije se konfrontirao sa Rusima na način da su oni sada tu u nekoj situaciji iz koje ne mogu da izađu. I mislim da ga je zbog toga približio taj moment u Siriji, da ga je približio Putinu, tim pre što i Putin i Xi pokazuju izvesno razumevanje za Trumpa, daju mu neku vrstu kredita i ne idu sa prejakim napadima na njega. Čini mi se da imaju mnogo lepše reči za Trumpa nego za Ameriku. A kada govorimo, eto prosto da završimo s tom temom i pređemo time na drugu temu, kada govorimo o toj promjeni politike, koliko ulogu tu imaju lobiji, konkretno u ovom trenutku albanski lobiji? Ja mislim da se ti mali lobiji poput balkanskih lobija, oni se tu precenjuju. To je kao ona priča zašto Milošević nije platio Ruderfina. Pa nije ga platio zato što nije mogao da ga plati. Brod je usmeren prema na jednu generalnu politiku. I vi možete da lobirate unutar te generalne politike. Dakle, ako je generalna politika, Rusi nisu naši prijatelji,
onda je generalna politika i to da ni Srbi ne mogu biti naši prijatelji i da ne mogu biti bilo kakvi favoriti na Balkanu. Dakle, onda vi možete da lobirate za Albance, možete da lobirate za bosanske muslimane, ali lobiranje za Srbe u tom slučaju ne može da bude funkcionalno, ne može da bude učinkovito. Vrlo je važno da se postigne neka vrsta saglasnosti i razumevanja neprijateljstva, ne treba preterivati, između Rusije i Sjedinjenih Država. Jedna i druga strana ima interesa za tim. U tom slučaju ima smisla da Srbi kupuju američke lobiste, da pokušavaju nešto da rade s tim. Do tada jednostavno to je bacanje para. Pitao sam za albanske lobije iz razloga što prosto nedovoljne osude govora o menjanju granica i stvaranju takozvane Velike Albanije očigledno prave problem u regionu. Da li na to utiče, na primjer, konkretno taj albanski lobi? I prosto kad smo kod takozvane Velike Albanije, koliko ima istine u tome, odnosno najavama o njenom nastanku, a koliko to sve je propaganda? Prvo, ne može američko ćutanje i, ajde da kažem, blago odobravanje najava o formiranju Velike Albanije da bude stvar lobija, ako je to stvar njihove generalne politike iz 90. godina. Ja ne kažem da u to, u ovom momentu, nije umešan neki lobi, ali on može da bude umešan jer je to generalna politika. I oni sada dovode tamo Vokera, čoveka, pa i verovatno jedna od najmračnijih biografija u čovečanstvu među živim ljudima. Tako je, govorimo o Viljemu Vokeru, koji se istakao ubistvima u Salvadoru i koji je, da podsjetimo, na kraju bio autor onog lažnog masakra u Račku, koji je negdje i bio motiv za napad na Saveznu Republiku Jugoslaviju u to vreme. Dakle, on jeste čovek koji prima novac od Albanaca. Da podsjetimo, William Walker je izjavio da ima plan za stvaranje Velike Albanije. Tako je. A to je čovek koji... Premijer Vučić prokomentarisao da on to nije rekao slučajno. Naravno da nije rekao slučajno, jer to je čovek koji je već jednom imao plan. On je imao plan za početak napada NATO pakta na Srbiju. Dakle, kako ćemo ubediti javna mnenja u našim državama, mislim na NATO države, koje su se u prvom momentu suprotstavljale da oni napadnu sada 17 država, da napadne jednu malu zemlju i da se iživljava na njoj. Kako? Pa tako što ćemo pokazati zločinjački karakter te male zemlje. I montirani Račak je poslužio za to. Kada takav čovjek kaže da ima plan, vi morate da uključite vijuge i da otvorite četvore oči. Šta on zapravo sada smera? Ali važnije od njega jeste šta je generalna američka politika. Mi ćemo na generalnu američku politiku čekati, ja mislim, još negdje do jeseni i onda ćemo zapravo vidjeti kako da se postavimo prema svemu tome. Dobro, ali ajde hipotetički rečeno, ukoliko američka politika ne bude ono što mi očekujemo, nego bude nastavljena politika prethodnika, odnosno, eto da kažemo, Clintonova politika, šta onda? Šta u tom slučaju? U tom slučaju, da li zaista možemo da očekujemo stvaranje Velike Albanije? U tom slučaju bit će pokušaja stvaranja Velike Albanije. Da li će ona biti stvorena, zavisit će i od zemalja ovde. Ja vidim da sada, recimo, dakle, kada kažemo Velika Albanija, mi onda govorimo o šteti koju ona proizvodi za Srbiju, jer pretenduje na naše teritorije, ne samo na Kosovo, nego i na deo teritorije uže Srbije. Ovaj je rekao, evo, nećemo sad do Niša, ali vidjet ćemo. Sa druge strane, osim Srbije, u problemu je Crna Gora, u problemu je Grčka sa Epirom i u problemu je Makedonija. U ovom trenutku mi vidimo da su samo Makedonija i
i Srbija u problemu. Dakle, plan ili će se odvijati etapno, ili je on namešten da bi pritiskao samo ove zemlje koje još nisu ušle u NATO i koje još pružaju kakav takav otpor toj zapadnoj ideji sveta. To naravno ne znači da su Grčka i Crna Gora da su bezbedne, da su izuzete, ali u ovom trenutku one se ne diraju. One su u ovom trenutku mirne. Čak i Crna Gora kroz tu jadransku trilateralu, zemlja koja je direktno suprotstavljena nama. Jer ona povezuje dve glavne regionalne sile, Albaniju zajedno sa ovim albanskim faktorom na Kosovu i Hrvatsku. Ona ih povezuje geografski i ona je taj faktor koji je nedostajao, ta karika koja je nedostajala za agresiju na Srbiju, za regionalnu agresiju na Srbiju. Mislim, a sama Crna Gora, da li je u problemu ili manje u problemu sa ulaskom u NATO? Ja mislim da je ona u ogromnom problemu. Njeno stanovništvo nije za NATO. Mi smo skloni zbog raznih tehnika, evo to smo sad videli u Francuskoj, da podcenimo stanovništvo, odnosno da podcenimo narod da može da prepozna i da se izbori za bilo kakav svoj interes. Dolazi do artikulacije tog interesa i do njega će doći ne samo u Crnoj Gori, nego na mnogim tačkama na svetu koje će se ponašati poput Brexita ili poput, na primjer, američkih izbora. I ja na mestu Mila Đukanovića nikako ne bi bio miran, ali se bojim da je on uspeo na takav način tamo da podeli zemlju, da naše neke želje da se Crna Gora probudi, nisam siguran da bi bile najbolja stvar za Crnu Goru, jer bi mogle da je dovedu do ozbiljnog unutrašnjeg sukoba. A podsjećam vas da je građanski rat 1941. do 1945. možda bio najžešći tamo. Mislim na ono gde su se tukli pripadnici jednog istog naroda. Jedno je bilo kad su Hrvati ubijali Srbe. Oni su tu ipak nastupali kao pripadnici druge religije i drugog naroda. Ali unutar jednog naroda Crnogorci su se najviše tukli. Iz toga bi profitirali Albanci. Iz toga bi profitirali Albanci i ove zapadne sile koji ih guraju. Dobro, a spomenuli ste malo pre Hrvatsku. Kakva je uloga Hrvatske u ajde kažem, formiranju Velike Albanije? Kakva bi bila uloga Hrvatske u tom slučaju? Hrvatska je trebala da ima ozbiljnu političku ulogu i čini mi se da se u posljednjim godinama Obamine vladavine sa Hrvatskom ozbiljno računalo. Međutim, Hrvatska se pokazala kao nestabilna, pokazala se kao vrlo tanak partner. Dakle, hrvatske želje bile su takve da su one potpuno zadovoljavale i njihovi interesi zapadne mentore. Međutim, hrvatska snaga pokazala se kao vrlo, vrlo diskutabilna i meni se čini da je u ovom trenutku albanski faktor koji je brojno pa rekao bih čak i civilizacijski slabiji od hrvatskog, da je taj faktor trenutno i jači i pouzdaniji za zapadne interese od ovog hrvatskog. Nedavno ste izjavili da je rat i mir u rukama, ispravite me ako se ne znam, dobro koordinisanih albanskih stranaka. Da li još uvijek stojite pri tome i zašto? Ja sam to rekao... Na koji način je rat i mir u njihovim rukama? Ja sam to rekao u jednom posebnom kontekstu. Ja sam rekao kako su vrlo vešto uspjeli da posveđaju dve makedonske struje. I one su ispucale sve svoje adute i zafarbale se u ćošak. Dakle, u trenutku kada je na prevaru izabrao predsjednika parlamenta, Zaev se zafrba u ćošak. On je za većinu Makedonaca izdajnik. Sa druge strane, kada je prosuta krv u Skupštini, tada se zafrba u ćošak Gruevski. On je ne za većinu Makedonaca, ali za većinu onih koji ga gledaju i koji su moćni faktori, on je zlikovac koji je prosuo krv u Skupštini. To se ne radi.
I oni su u autu, jedan i drugi. Ni od jednog ni od drugog ne zavisi hoće li biti rata. Nego prosto kako se budu stvari namestile, tako će oni morati da se ponašaju. Na taj način, kada su njih doveli u tu vrstu sukoba, pitanje rata i mira dovedeno je u ruke albanskih stranaka. I to četiri albanske stranke koje kao nisu u naročito dobrim odnosima između sebe, ali vidite, u ovom momentu ponašaju se potpuno jedinstveno. I u tom smislu ja mislim da je ključ rata u njihovim rukama. Da oni mogu da sačekaju Makedonce, da nastave da produkuju sukob između ove dve makedonske struje, a da mogu i da krenu u ozbiljan rat. Dakle, oni su se izborili da budu glavni faktor u Makedoniji i to je jako loše za makedonske stranke i za makedonski narod. Večernje novosti su pisale da su srpske službe bezbednosti otkrile da je oko 800 naoružanih veterana od zloglašene OVK sa Kosova i Metohije ušlo na teritoriju Makedonije i da je taj navrat izvršen, da je taj manevar izvršen u dva navrata. Ja ću pročitati. Prema operativnim podacima, albanski ekstremisti bili su opremljeni automatskim puškama. Na makedonsku teritoriju ubacivali su se u grupama, a tajno su prenosili tovare naoružanja. Prvi pokret bivših pripadnika OVK ka Makedoniji registrovan je krajem prošle godine i vremenski se poklapa sa sastankom predstavnika svih Albanaca u regionu održanom u Albaniji 23. decembra. Praktično je primenjen isti scenario kao kada su svojevremeno spremana žarišta u južnoj srpskoj pokrajini, a oružje zaprežnim vozilima i na konjima prebacivano iz Albanije na Kosovo. Novosti dodaju tada da je na tom tajnom sastanku dat znak za agresivno oživljavanje projekta Velika Albanija. Prisutni su bili politički lideri Albanaca sa Kosova i Metohije, juga centralne Srbije, iz Makedonije, Albanije i Crne Gore, ali i veterani ozloglašene OVK i njenog ogranka oslobodilačke vojske Preševa, Bujanovca i Medveđe. Šta nam to govori? To su operativni podaci naših službi bezbednosti. To govori da su stvari jako, jako opasne. Pazite, mene je u toj informaciji, kada sam je pročitao, najviše impresionirao broj 800 ljudi pod oružjem. To je jako mnogo. Nije to neki 5, 6, 10 ljudi koji treba da urade neko zlodelo i da pobegnu. 800 ljudi treba da drži neki front. 800 ljudi ne podižete da biste ih vratili. 800 ljudi, oni se šalju sa ozbiljnom i sa jasnom namerom. I mene to najviše plaši. Kako bi moglo da dođe do sukoba? Eto, spomenuli smo Vilijama Vokera, spomenuli smo Račak. Šta bi moglo da opravda, ajde tako kažem, uslovno rečeno, da opravda rat? Šta bi mogao da bude ta kapisla inicijalna koja bi pokrenula rat? Bilo šta. Videli ste... Da li bi još neka montaža tog tipa Račka? Videli ste kako je to izgledalo kada su Albanci rekli zbog ovog njihovog poslanika iz makedonskog parlamenta, koji je bio povređen, ispostavilo se ne toliko teško kao što su tada rekli. I oni su rekli, ako ovaj čovek ne preživi, imaćete rat. I sad vi zamislite, čekate iz bolnice vesti da li će neki čovek da preživi ili ne, a od toga zavise životi ne samo ljudi u Skoplju, ne samo ljudi u Makedoniji, nego u celom regionu. Znači, zavise životi 15 do 20 miliona ljudi. Hoće li on preživeti ili ne? Dakle, bilo šta može da bude okidač. Mislite da to nije bila, ajde tako kažemo, prazna pretnja? Da je to zaista bila pretnja koja je mogla da se... Nije bitno da li ona bila prazna. Niko nije imao pravo da je doživi kao praznu pretnju. Sad mi možemo, kad je ova izašao iz bolnice i ovi su ga... Da analiziramo. Sad možemo da analiziramo. U tom trenutku smatrati to praznom pretnjom bilo jako neozbiljno. Sad može da se priča. Možda i bila, ali možda i nije. A pogotovo ne ako je 800 naoružanih ljudi. Tako je, ako znate da 800 ljudi... Ali kako je moglo da dođe do toga da 800 naoružanih ljudi pređe u Makedoniju? Čiji je to propust? Na koji način su oni ušli? Kako je to moguće da je... Ajte ovako da razmišljamo. Tu u blizini je prilično velika baza američke vojske. Šta mislite? Da li bi Amerikanci mogli da dozvoli da im se okolo muva 800 naoruženih ljudi?
osim ako oni nisu učestvovali u njihovom naoružavanju i ako oni nisu učestvovali u njihovom organizovanju, iako im oni nisu rekli, e sad idite tamo i radite to i to. Zbog sopstvene bezbednosti Amerikanci to ne bi mogli da dozvoli. Njihove obaveštajne službe bi morale da nađu ko organizuje te ljude i oni bi to neutralisali. Ali ovi ne predstavljaju opasnost za njih, jedino ako ih oni kontrolišu, nikako drugačije. Dakle, oni su uključeni u to. Koliko je zapaljiva situacija na jugu Srbije, prema vašem mišljenju? Koordinator vlade Zoran Stanković tvrdi da je situacija mirna i stabilna. Vaše mišljenje, koliko je potrebno da bi došlo do sukoba na jugu Srbije? Ako pukne u Makedoniji, ne treba imati nikakvu iluziju da će da može Preševo da ostane mirno. Možemo da mislimo šta hoćemo, ali pomoć Makedoniji će najviše dolaziti preko Srbije. I pomoć u hrani, i pomoć ako hoćete u oružju, u bilo čemu. Jer Makedonija i Srbija su prosto imaju iste neprijatelje, u istoj su situaciji. Ne moramo mi da volimo ni Grujevskog, ni Makedonce. Ukoliko Makedonija se održi, kod nas se neće ratovati. Dakle, na koji način će oni koji žele da iz Srbije ide pomoć prema Makedoniji, da odlaze neki ljudi, možda dobrovoljci, na koji način će to da spreče? Pa tako što će da naprave gužvu u Preševu i da preseku putnu komunikaciju. Dakle, ne treba imati iluzija. Ako pukne u Makedoniji, Preševo puca 100%. A Kosovo? Sever Kosova? Sever Kosova... Da li bi odatle krenulo? Ukoliko bi došlo sukoba u Makedoniji, da li bi prvo buknulo u Preševu ili bi situacija na Kosovu dovela do toga da si u Preševu? Znate šta? Na Kosovu je previše našeg naroda. I nijedna vlada u Srbiji ne bi mogla da opstane ukoliko bi dozvolila masakr ljudi na severu Kosova. Dakle, nije jednostavno Albancima da udare na sever Kosova. Ali ovde, u Preševu, to može 50 ljudi da napravi gužvu, legnu na autoput, blokiraju ga, krene neko puškaranje, ljudima se noću ne ide tim autoputem, jer je on na neki način problematičan, postave snajpere, terorizam. Dakle, ja na taj način mislim o pucanju. Ovo na severu Kosova, to bi već bilo frontalno i to bi bilo suviše ozbiljno izazivanje Srbije. Samim tim njihovi mentori, ne verujem da će im u ovoj fazi dati signal da napadnu sever Kosova. Mnogi su, apropo juga Srbije, spočitavali vladi, konkretnije Vučiću, što država drugačije nije reagovala na zapaljive izjave predsednika Albanskog nacionalnog veća Jono Zamosliva. Kako je vaše mišljenje? Pa, ako bismo pratili strogo zakon, oni su u pravu. Ali ovo je politička stvar. I ovde je prvi put je Musliju izašao da bi isprovocirao Vučića. Vučić je to prozreo, da njima zapravo treba jedan junak, treba im kazus beli, razlog za rat. I on je to uspio da izbegne. A onda je on, njegova druga izjava, po mom mišljenju, bila je upućena upravo ovima koji su kritikovali Vučića. Da zapravo budu još više ljuti, jer vidi šta ti ovaj govori, a ti mu ne smiješ ništa. Koja je izjava? On je u dva navrata rekao da Srbija nije njegova država, nego da je njegova država Albanija i da je njegov predsednik Rama. I prvi put je to rekao, ovdje su svi skandalizovali. Vučić je dosta mirno tu reagovao i sada on, posle dva dana, on opet to kaže. Kome to kaže? Pa ovima koji su izludeli. Da nastave pritisak na njega i da se on upetlja u tu stvar. Mislim da je tu država postupila veoma mudro, ali ne bi bilo dobro da to zaboravi. Francuska je donela skandaloznu odluku o neizručenju Ramuša Haradinaja Srbiji. Međutim, ja vas pitam, koliko bi izručenje Haradinaja Srbiji bilo potencijalni okidač za neke nemire na Kosovu? Nažalost, može tako da se
može tako da se gleda. Međutim, ja bih voleo da je u tom slučaju ispoštovan zakon. To su neke stvari koje prosto moramo da podnesemo. I težina Haradinaja i Muslijua nije ista. Ja sam čuo od nekih ljudi iz Francuske da se oni hvale da su nam učinili uslugu ne izručujući Haradinaja. Međutim, celu tu situaciju ja bih volio da posmatram na drugi način. Nije meni pitanje zašto nije izručen Srbiji. Nisam ni očekivao da će biti izručen Srbiji. Za mene je pitanje zašto je on ostao toliko dugo u Francuskoj. Jer ranije dešavale su se slične stvari. U najgorem slučaju Ejub Ganić posle nekoliko dana bude pušten, a Srbija bude ukorena zašto piše neosnovane optužnice i kači ih na... A zašto je to do toga došlo? Postavljalo se pitanje da će možda ostati u pritvoru do izbora na Kosovu. Ja mislim da je samim tim što je on tamo zadržan, da se pokazalo da se stvari menjaju. Pokazalo se da u Francuskoj neko računa da bi mogla da vlada neka desnica. Nemojte da imamo iluzija. Francuski sudovi verovatno jesu nezavisni od srpskih, ali daleko su od toga da su nezavisni od politike. Dakle, ne treba imati iluzije. I francuska desnica koja ima i u pravosuđu i u drugim državnim službama, oni Albance jednostavno ne trpe. Ne trpe ne u rasnom smislu, nego ne trpe tu političku situaciju u kojoj oni moraju da podržavaju Albance, jer su im Amerikanci tako naredili. I verovatno su naišli na nekog sudiju koji je bio zaguljen u tom smislu reči, ali situacija u svetu nije se dovoljno promenila da bi on bio izručen. Ja sam, kada se sve to ima u vidu, ja sam tom situacijom sa Haradinajem prilično zadovoljan. Naravno, pravda se nije izvršila i tu ne možemo da budemo zadovoljni. Ali njegov život više nije onako bezbrižan kao što je bio pre 10 godina. A onda opet idu pretnje, ne kačite se s Albancima i tako dalje i tako dalje. Propaganda ili... To je uličarska pretnja. On je tu pretnju direktno uputio Vučiću. I da li ste primetili, sve više tih pretnje ne idu prema Srbiji, ne idu prema srpskom narodu. Oni idu prema Vučiću. Zašto? Zato što će se u jednom trenutku doći do teze da zapravo Srbi su taj faktor u regionu koji doprinosi nemirima, koji doprinosi nestabilnosti, a opet ne ni Srbi kao narod, nego Srbi kao rukovodstvo, odnosno Srbi kao Vučić. I ja bi, recimo, na njegovom mestu se jako zabrinuo zbog toga što sve češće prozivaju njega lično. To znači da su našli snage koje bi mogle ovdje da ga zamene i da vode kooperativniju politiku prema Zapadu i da su neke strategije ranije, koje su ranije bile aktualne, da su potrošene. Naime, ja mislim da će Vučić na ovaj ili na onaj način u jednom trenutku biti optužen na isti način kao Gruevski i da će pokušati da ga dovedu u istu situaciju u koju su doveli Gruevskog. I to je jedina moja simpatija koju imam prema Gruevskom, zapravo. Ta vrsta identifikacije. Pre toga, vlada Srbije traži nastavak pregovora u Briselu. S druge strane, Albanci su angažovali njihove osvedočene prijatelje Marti Htisarija i Madeleine Albright. Šta možemo da očekujemo u nastavku pregovora, s obzirom da su albanski pregovorači najavili da nastavak uslovljavaju time da Srbija prizna Kosovo? To samo govori da Albanci ne žele pregovore. Oni žele da pregovore privedu kraju. Srbi su tu nastupili, ne znam da li mudrije ili su imali više sreće, ali Briselski sporazum, on jeste bio sporazum koji je uglavnom bio na štetu Srba. Međutim, Briselski sporazum je jako kompromitovao Albanci. Pokazao je da Albanci nemaju unutrašnju snagu da naprave bilo kakav ustupak. I to neki ovde koji politiku ne razumiju misle da je to izvor albanske snage. Ja mislim da je to izvor
izvor njihove slabosti i da je to izvor njihovog budućeg unutrašnjeg sukoba, jer neće moći da dobiju ono što žele u ovome, a nemaju dovoljno unutrašnje snage i unutrašnje saglasnosti da uđu u neki dogovor. Ako je neko razmišljao o tome sa ove strane da će se stvari tako odvijeti, on je genijalan, ali sumnjam. Mislim da smo ipak imali više sreće. Bližimo se kraju emisije. Malo pre na vaš komentar rekoh pre toga, nadamo se naravno da do toga nikada neće doći, ali preti li Srbiji makedonski scenario kada ste rekli da bi u jednom trenutku Vučić mogao da bude upoređen, odnosno optužen za ono što je Grojevski? Jako je preti. Mislim da su se čak, ako je makedonski scenario imao, recimo, 15 stepenika, mislim da smo mi ovde prešli prva dva. Bitan stepenik bila je ova situacija koja je stvorena posle izbora. Ne treba imati nikakve iluzije da su u tim neredima na ovaj ili na onaj način učestvovali stranci. Naravno, ne treba te ljude koji su izašli na proteste smatrati ni plaćenicima. Dobro, samo da, kako to, da nije bilo kako nereda. To ide. Samo tako je, nije bilo nereda i to je bilo dobro, između ostalog, ali prosto ti protesti ne bi bili mogući da nisu imali određenu podršku od medijske, pa i logističke i ne znam kakve. Videli ste da su krenuli protesti sutradan posle izbora, a sav propagandni materijal bio je odštampan. To ne biva tek tako. Više protesta nema? Drugi? Protesta nema, ali to je taj jedan element. Šta je poruka za Vučića? Sad nemaš proteste, ali u svakom trenutku mi možemo da napravimo ti bar ovako nešto što smo napravili pre toga. Tako je krenulo i sa Makedonijom. Ja očekujem da ukoliko budu nezadovoljni Vučićevim izborom premijera, stvar mi miriše na Dačića i nisam, u stvari siguran sam da Dačićem neće biti zadovoljni. Mislim da će krenuti sa jačim napadima. Ključni napad u Makedoniji bio je napad kada je kao Gruevski uhvaćen da je prisluškivao 20.000 ljudi u Makedoniji. Ne znam da li prisluškivaju ili ne, nikada se nije dokazalo, ni da ni ne. Ali to je bio ključni napad. Taj napad nije mogao bez stranaca da se izvede u logističkom smislu. To je drugi korak o kojem pričate, jel? To je drugi korak, tako je. Ovde na taj drugi korak nije izveden do kraja, ali atmosfera koja je stvarana oko Sava Male jeste zapravo uvod u taj drugi korak. Gospodine Cvijanoviću, hvala vam puno što ste bili gost Televizije Naša. Hvala vama. Gledali ste Srbija Realno. Ostanite uz Televiziju Naša i budite sa nama i sljedećeg utorka u isto vreme. Prijatna noć.